Pratite novogodišnji koktel radio televizije KIS, tradicionalni program, retrospektivu protekle godine. U našem studiju Slađana Fićević, direktorica osnovne škole Vuk Karadžić. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli, hvala na pozivu. Osnovna škola Vuk Karadžić u Zvečanu je jedna od najpoznatijih, ne samo na ovim prostorima, jedna od najpoznatijih i najuspešnijih, mogu slobodno reći, u Srbiji sa bogatom tradicijom i drago nam je kad god pričamo o ovoj školi, a priča na kraju jedne godine je prilika da napravimo retrospektivu onoga što je ova uspešna škola radila u proteklom periodu. Pa da, u pravu ste. Ja mogu da kažem da je naša škola Vuk Karadžić je stožer obrazovanja u ovom kraju i to je jedna od većih škola na teritoriji prostora Kosova i Metohije, ali što kažete i u Srbiji. I imamo zaista dosta uspeha i iz te škole su izašle mnoge poznate i svetski priznate ličnosti. Tako da i njih treba napomenuti i otišli su put slave i uspeha. I tako da ova škola nekako je bitna, ima ime da kaže. Da. A i pre svega i nosi ime Vuka Karadžića. I to je isto bitno. Da. Pa gledano, znači ova školska godina je bila uspešna. Naravno, ako izuzmemo sve one situacije koje su se dešavale oko naše škole, da kažem, u blizini škole, političke situacije vezane za situaciju u novim prostorima. Što se tiče ostalog, znači, mogu da kažem da je ovo jedna od uspešnijih godina kod nas u školi. Eto, imali smo, recimo, ovo je godina kad smo otvorili produženi boravak, to negde moram da naglasim i vi ste to i sami propratili. Naravno, pridržavali što se tiče plana i programa i plan i program teče onako kako treba. Imali smo uspeha i u takmičenju. Deca su nam osvojila zavidno mesto na republičkom takmičenju u filmiću, prvo mesto. Zatim iz tehnike i tehnologije dva treća mesta imamo na republičkom takmičenju. Tako da, a bilo je dosta učenika koji su bili učesnici republičkog takmičenja. Ono što jeste bitno jeste da ste uspeli da realizujete nastavni plan i program. I kada to kažem, toliko je to značajnije obzirom na dešavanja koje ste pomenuli. Vi ste bili ometeni u realizaciji programa u jednom dobrom periodu, ali ste sve uspeli da nadoknadite i čak evo da unapredite rad kroz otvaranje dnevnog boravka. Nije se osetilo ništa kada je pitanje o plan i program rada? Nije se osetilo. Znate kako, mi smo završili školsku godinu prethodnu, u stvari nastavnu godinu smo malo ranije završili, ali smo početkom septembra, onako kako i ministarstvo i sve ostale škole su naložile, kako je u stvari naše ministarstvo naložile, nadoknadile to u tih prvih 15 dana septembra meseca. Hvala Bogu da ova školska godina, znači 2023-2024. je krenula onako kako treba. Nije bilo prekida nastave, što je jako bitno, jer unazad 3-4 godine smo zbog korone, zbog situacije, stalno imali neki prekid nastave. Znači, mi ovde, naravno, kod vas govorimo o jednoj godini kalendarskoj, ali kod nas u prosveti to je malo drugačije. Mi školsku godinu započinjemo, da, kalendarske, da, dve kalendarske. Znači, mi školsku godinu započinjemo septembra meseca, a završavamo, naravno, juna, to je već poznato, ali negde naša godina počinje više od septembra meseca, da kažem. Rekli smo da je ovo jedna od najuspešnijih škola sa bogatom tradicijom i pomenuli ste, što je veoma lepo s vaše strane, da su vaši đaci izuzetne ličnosti danas veoma poznati u mnogim oblastima, do naučnika bukvalno možemo slobodno reći, i to je nešto što treba uvijek naglašavati. Treba. I sada treba reći da imate izvanredan nastavni kadar, a taj nastavni kadar radi na realizaciji plana i programa, ali i na edukaciji učenika da kroz takmičenja pokažu svoje znanje i svoju vrednost i tu se pokazuju oni talenti koji kasnije postaju tako veliki ljudi. Šta ste kroz takmičenja ove godine pokazali? Pa jesmo, evo kad sam pomenula te
ličnosti koje su svetski poznate, ličnosti koje su završile našu školu, mislim da bi trebalo da pomenem doktora Krivokapića. Naravno. Verujte mi, to je čovek koji je negde ostavio jako veliki utisak na mene. Nažalost, nije danas među živima, ali u svakom slučaju moramo ga pominjati stalno. To je ličnost koja je zaista toliko uspešan, a tako jednostavan. Imali smo priliku da on bude naš gost. I to je za mene bila jedna velika čast. A i on je bio jako srećan. Zato što je pre svega bio i košarkaš. Znači, on se posetio tad i tih dana, jer je inače bio i poznati košarkaš. Igrao je košarku i sam je govorio da se dvumio da li da ide u svetu medicine ili sporta. Međutim, ono što ste me pitali, to je istina da je naš kadar, da je kadar jako bitan. Znači, mi možemo da se pohvalimo sa kadrom. I kroz te neke obilaske časova i u stvari ja kao direktor vidim kakvi su profesori. A i ja uvek govorim da mi moramo da budemo jedan tim. Ja sam ista među mnogima, znači. Naravno, profesori i kadar je jako bitan i smatram da svi zajedno kao tim možemo da postignemo rezultate. Jedan čovek nikad ne može. Mislim da imamo dosta dobar timski rad i da se ogledam u tome i da smo u tome dosta poznati. Imali smo i dve, recimo, predstave jako dobre gde su deca učestvovala od 5. do 8. razreda i jedna je bila u čast 20 godina od bombardovanja. To su bile zaista predstave koje su negde ostavile veliki utisak na građanstvo. Ove godine deca su osvojila jedno isto značajan uspeh, to je deca su se ogledala bili su producenti, da kažem, snimali su filmić, ne film, nego filmić i osvojili su prvo mesto, znači na republičkom takmičenju. Ovom prilikom moram da ih pohvalim, kao i njihovu nastavnicu Vesnu Sekulić, koja je jako kreativna i koja tako sa njima uvek ima, da kažem, dobru priču. Deca su osvojila i 2 treća mesta, jedno dete sa posebnim potrebama, što je isto ovako jako bitno. Osvojilo je 3. mesto i druga devojčica je takođe 3. mesto na republičkom takmičenju iz predmeta tehnike i tehnologija. Učestvovali su naši učenici iz biologije na republičkom, iz hemije, onda pesniče roda mog, jedan učenik je isto bio. Naravno, osvojili su ne prva 3 mesta, ali samo učešće na republičkom takmičenju je velika stvar, morate da priznate. Ipak je, znate sami u kakvim uslovima mi ovde živimo. Ne možemo mi da budemo kao u Srbiji, ali nekako se borimo. I borimo se i da ta škola liči na školu, da kažem. Nekako mislim da svakim danom sve više je osavremenjavamo, naravno uz podršku naše opštine Zvečan, predsjednika, uz podršku i Kancelarije za Kosovo i Metohiju, znači, jer mnoge projekti se tu, oni nam naravno omogućuju te projekte da realizujemo, bez njihove pomoći to ne bi bilo moguće. I mislim da mnogi kad dođu, i sam ulazak u školu i ta atmosfera koja je tu prisutna, kažu da je to jedna možda od boljih škola, opremljenih škola u Srbiji, naravno, da nam je drago kad tako nešto čujemo. Imate istorijsko odeljenje u Grabalcu. Imamo. I to je veoma bitno. I da. Tu treba ipak dosta raditi, jer ta mala sredina za neke možda bude beznačajna, međutim, i te kako treba posvetiti pažnju tim malim sredinama. Da, da. Pa, verujte mi, trudimo se uvek da ih ne odvajamo, da kažem, i da negde ta škola bude kao, pošto je naravno, to je naša škola u našem sastavu i
Mislim da ih ne odvajamo, nego prosto da smo sastavni, da su oni sastavni deo naše škole. I ono što je to jako bitno je da izgradnjom dve zgrade, nove zgrade u selu Grabovac, se povećao broj učenika. To je u stvari negdje bio cilj. Tako da smo recimo ove godine upisali 7 učenika, što je dosta u odnosu na raniji period. Da, oni, znači, tu je četvorogodišnja škola. Od 5. razreda ta deca se priključuju našim učenicima i tako. Šta je to što su vaše želje kada je škola u pitanju za narednu godinu, ono što planirate, što vam je potrebno? Pa naravno, uvek se trudimo da bude bolje i uvek može bolje. Trudimo se da, eto, osavremenimo tu kabinetsku nastavu onoliko koliko možemo. Imamo, znači, 5 kabineta. Nisu u lošem stanju, ali uvek može bolje. Zatim, naravno, da te vannastavne aktivnosti malo proširimo, da kažem, da se više posvetimo tim vannastavnim aktivnostima, znači nabavka tih sredstava, nastavnih sredstava jako je bitna i uopšte da kroz taj nastavni kadar pokušamo da deci prenesemo što više znanja. Jer naravno, osnovna škola je stup, temelj svega. Kao što je kad se zida kuća, onda je bitan temelj, tako je isto i osnovna škola jako, jako bitna za učenike, jer ono što tu steknu u srednjoj školi, na fakultetu, samo nadograđuju. A ja mislim da mi imamo, kažem, dobar kadar, da su učitelji dobri, učitelji isto jako bitni, a zatim nastavnici to nadograđuju i u suštini mi kao jedna obrazovna ustanova moramo da se trudimo da tu u stvari uspemo. Da izvodimo što bolje generacije i da negde držimo, da kažem, taj neki nivo da se opet zna neki red. Tako je, kolektivni rad, briga o deci, saradnja sa roditeljima. Saradnja sa roditeljima je isto jako bitna i naravno, mislim da imamo dobru, dosta dobru saradnju. Uvek postoji neki, i kad naiđu neki problemi, naravno, razgovorom može da se reši. Jako je bitno da roditelji budu tu prisutni, da posećuju što više školu i kad ima potrebe i kad nema, jer moraju da budu obavešteni pre svega. Naravno, tu su one oblasti koje su sad... Ta saradnja je jako, jako bitna. Mislim da je sad za sad dosta dobro, naravno. Sasvim je normalno da budu i brige i problemi, ali je sve rešivo. Sve je rešivo i taj kontakt sa roditeljima i saradnje je bitno u onim oblastima koje su danas, nažalost, veoma aktualne, a to je nasilje. Da, da, naravno. Digitalni svet je donao, da kažem, koliko je donao dobro, toliko je donao i problema i mi smo svi svesni toga i eto, recimo, sad mogu da kažem da smo, ono što smo sad u posljednje vreme uradili, mi smo od ove školske godine doneli pravilnik o korišćenju mobilnih telefona u osnovnoj školi, u našoj, u stvari, školi. Mi kao škola imamo pravo na to. Onda smo nabavili od skora ormariće i te ormariće za vreme nastave. Deca odlažu mobilne telefone, mi ih zaključavamo i kad se završi nastava, oni uzimaju, tako da ćemo možda malo smanjiti taj, da ne dođe u stvari do nekog nasilja digitalnog. Evo na kraju da vama, vašoj školi, učenicima, roditeljima poželim sve najljepše povodom godišnjih praznika i nove godine, da u narednoj godini budete tako uspešni kao što ste bili do sada. Hvala vam puno i ja ovom prilikom čestitam i vama novu godinu sa željom da svi zajedno u novoj godini budemo pre svega zdravi, da nam deca budu zdrava, da deca idu pravim putem,
to je ono možda posle zdravlja najbitnije i da njihove ocene i njihove knjižice budu pune petica. A vama želim još više uspeha, zato što i vi imate uspehe, naravno, i hvala vam za to što nas uvek rado pozivate, u stvari, bitno je i ovo. Da, bitna je ta saradnja. Bitna je ta saradnja i među nama i da iznesemo prosto ono što pomeka treba da se čuje i vidi. To je zajednička misija. Zajednička misija. Da se afirmiše vaš rad u interesu građana i javnosti, da se vidi i čuje šta to imamo na ovim prostorima, šta je to vredno, a jeste zaista vredno kada govorimo o obrazovanju i o vašoj osnovnoj školi. Hvala vam puno na gostu. Hvala i vama, prijatno. Ostanite sa nama, poštovani gledalci, novogodišnji koktel Radio Televizije KIS.